bele, sitne štrafte. Mm? I šta bi se uz njih slagala? Da, ja imam neku belu košulju, ali ona je sad toliko gužvava da stvarno ne bih nju. Ti si uvijek prelijepa. Ne znam. E, žao mi je, ne mogu niđe bez minđuša, sačekajte sekund. Ani bez sata. Prvo bi te istiralo za ne znam. Pa zato i stavljam. Zdravo, drvence! Zdravo, Anđela! Kako si? Ja sam odlično. Pitanje je kako si ti? Pa i ja sam. Ja sam dobro. Eto, ja sam dobro. Zanima me kako je prošlo sve sa Matejom. Pa, na šta tačno misliš? Mislim... Mi smo sinoć pričali za crnim stolom, mislim, iznijeli smo ono što se vidjelo na klipu. On je objasnio svoje neke razloge koje on smatra da su razlozi za naš raskid. Želim ja da čujem o tebe. Pa iskreno, mislim, ne znam, ja sam mu rekla, kao što sam rekla i sinoć, da meni to nije razlog za raskid sa nekim. Ja nisam neko ko bi raskinuo sa bilo kim zato što je ta osoba dala neku izjavu koja se meni nije dopala ili je uradila jednu neku kao grešku. Navodno, nije to ni greška. Po mom mišljenju, prosto normalno je da u nekim situacijama neću imati isto mišljenje na neku temu. Možda sam ja pogriješila u tom trenutku nešto, rekla sam nešto što nije njemu odgovaralo da čuje ili sam uradila možda nešto što njemu nije odgovaralo, ali to po meni nije nikakav razlog da se tipa neko ohladi od mene zbog te jedne stvari naspram svih drugih stvari koje su bile stvarno lijepe u našoj vezi. Tako da ako on smatra da je to razlog za raskid, ja opet kažem meni je to, meni nije. Ali ako njemu jeste to razlog za raskid i za to da se ohladi od mene zbog toga samo, ja onda ne znam šta bih rekla iskreno jer stvarno ja nisam bila za taj raskid i ako on jeste, ja stvarno neću ići protiv njegove riječi. Poštovaću to što je on rekao i to je to. Kažeš mi da si dobro, a očigledno je da nisi. Pa ne znam šta bih rekla, iskreno. Ja, interesantno je što mi od sinoć svi kaže kako si tako, noća si nešto ljepša, drugačija, u smislu ono, smiješ se više i to. Ne znam, ja sam rekla da je to moje, vjerovatno, generalno ja imam taj problem kad se desi neka situacija, možda to nije ni problem, ali ja to odmah ne prihvatim onako, kako da kažem, kao stvarnost. Meni treba neki kao par dana tipa da ja skapiram u svojoj glavi da posložim sve te stvari, da prihvatim i mene onda sve stigne na taj način. Ja sam sad, na primjer, po mom mišljenju kao... Ja to gledam kao neko stanje šoka, je tako da kažem, gdje ja počnem da se smijem određenim situacijama kad ne bi možda trebalo, nego bi trebalo sad tipa da bude malo, možda ne znam, manje srećne, bar tako da izgledam, ali ne znam, prosto, iskreno, ja se sad osjećam okej, dobro sam. Naprimjer, uveče kad legnem, tipa sinoć kad sam legla sama, nije mi bilo isto tako super kao što sad jeste i smijem se, nego sam ja razmišljala o svim tim stvarima. Ali šta ja da radim kad on prosto, eto, ne znam, vjerovatno je smatra da smo završili tu priču i to. Ja da tugujem stvarno ne mogu, nije to sad bila neka veza od 5 godina pa da ja tugujem. S druge strane, meni je tih, ne znam koliko smo bili zajedno, možda 15-16 dana s njim, stvarno bilo prelijepo i željela sam da se to nastavi. I sad u ovom trenutku isto želim, ali on ne želi. Mislim, ne znam, da li treba da ga vučem za rukav da bi nas dvoje kao pričali, bili zajedno, kao da on meni daje neku šansu. Ne, stvarno, ja to ne mogu da se bavim tim stvarima. Rekla sam opet javno, sinoć, sve, mislim, i da mi se sviđa i dalje, sve to ne bi bila sa njim. I jedino se sa njim i ušla u kontakt da nije tako. Naravno da ne bih da mi se i dalje ne sviđa, ali ne znam šta da ti kažem. Ja stvarno jesam dobro. S druge strane, kad legnem, opet kažem, meni onako nije baš sve na broju, ali eto, najbitnije je da sam preko dana dobro i da
bar izgledam da sijam. Moram te pitati, da li je ipak Tara razlog kod Mateje? Pa iskreno ne znam. Stvarno, iskreno nas dvoje uopšte nismo nešto pričali na tu temu. Niti sam ja neko ko je potezao tu temu. To se potezalo ovdje za stolom par puta. Ja nisam njega ni pitala nikad ništa za tu situaciju. On meni jeste, kad je bila sva ta tema, jeste mi nešto pričao kratko samo na tu temu i to je to. Niti smo mi nešto komunicirali o toj vezi, niti o bilo kojoj njegovoj prethodnoj. Sve je to naravno rečeno, ali u kratkim crtama. Niti ja treba da zalazim u to. On meni nije rekao, stvarno nije ni pomenuo ni nju, ni bilo koju djevojku, da je bilo kakav razlog, niti je ikad pokazao, što se mene tiče, bar eto, u našem odnosu, da ima, da gaji prema nekome nešto drugo. Naprotiv, nego je baš bio drugačiji nego što je sad, na primjer. Sad je baš onako hladan prema meni i to. Bio je baš i osjećajan, i dobar, i privržen, i sve. Tako da ja nisam iskreno osjetila nikad da on, na primjer, gaji nešto prema nekoj drugoj djevojci. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi, Drvo, što si me pozvao. Iskreno, htjela sam se nekim malo da se ispričam, jer nisam ni sa kim pričala ovako nešto sad na ovu temu, nego sve onako... Da li želiš još nešto da mi kažeš? Pa... Nema ništa zaista što bih rekla sad specijalno. Sem, eventualno pozdravila bih samo svoju porodicu i prijatelje i rekla bih da ih puno volim i da ne brinu. To nije na ovu temu. Pa dobro, misliš na ovu temu. Pa nema, stvarno. Eto, ponovo da kažem, ja stvarno sam ostala u šoku sinoć. Stvarno, mislim juče. Jer ja, to je meni bilo kao grom iz vedra neba. Stvarno, nije se desila nikakva sad neka eksterna situacija kako se parovi ovdje svađaju. Mislim, ovdje se parovi svaki dan svađaju zbog nekih mnogo većih stvari, da se razumijemo. To je stvarno sitnica u odnosu na ono na što se ljudi svađaju. Po meni. Možda njemu nije. Meni jeste. Ali opet, ja sam se... Eto, izvinila sam se, rekla sam stvarno izvini, a pogrešno je shvaćeno vjerovatno od strane tebe. Ako izvini nije dovoljno i eto, prosto ne znam, možda da ja korigujem te neke stvari koje njemu smetaju, ja onda ne znam šta treba da radim, iskreno. Tako da nema ništa specijalno što bih dodala. Mislim da smo sinoć sve rekli i da na tu temu, sad ako on ima nešto novo meni da kaže ili ako želi da popričamo, to je već nešto drugo. Onda ću možda imati neki drugi dan nešto novo da ti kažem. U redu, onda do tog drugog dana. Važi, Drvce, vidimo se, pozdrav! Želim ti sve najlepše. Hvala, također ja tebi.